fere. Ko god radi DNK, svi se zajebuje. Bolje, je tako me to? Kaži, važno dete zna ko me majka. Ko god radi DNK, najebuje. Tako, kaži, ja sam završio. Posinak. Moj posinak. Da nije komšin. Da, to je. Mlade dame da dovede sale, hoće da ima sat i po jedno. Pole dosme. Vlade, lepe, plavuše neke, kosan iz leđa. Noge, noge, vlade. To, ja sam jedino da zavim kura da idam. To bi uvijemo da idam. Ovo je moj posao, stike ovo moj posao. Stike ovo moj posao. Postoje. Dobro, daćemo u 2012. leto. Ada. Ada, more. I? Zdravanje. Teretana, od Saleta. Od Slavka, Saleta. Malo neke mlade mačke. Moramo da ubacimo između. Ne valja bez njih. Dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan, je tu ba... Kruče! Traži Maju, bre, Maju traži, traži Maju, bre. Traži Maju!